In the quiet of the dawn, you're the first to rise. With a wagon and a wine, you light up the skies. Bars on the window, the world outside awaits. A four-legged friend with a heart that never breaks. Priznajem, neke fore mi je malo neprijatno da ispričam. A znate koja je meni najveća neprijatnost što može da mi se dogode? To se svima dogodilo. Vraćate se uveče iz grada, 2-3 noću. I obavezno, čim zađem u najmračniju ulicu, obavezno, ali obavezno, ne ispred mene, ne pored mene, ne iza mene, tačno ispred mene ide neka devojka, čuje na tvoj korak, živa se usrala, a ti vidiš nju, živ se iznervirao, jebote. Znaš, ona ide i čuje tvoj korak i u fazonu, sad će me siluje, zakolje opljačka. Ti ideš iza nje i razmišljaš, sad će pomislit ću je silujem, zakoljem opljačkam. I sad kreće psihološki rat između nas dvoje. Rekao, sad ću ja šta da radim, znaš, vidim devojka se ustrala, rekao, sad ću ja da usporim, devojka će da odmakne i stvar rešena. U tom trenutku ona razmišlja, joj, možda nije silovatelj, uvredit ću dečko, ako sad ubrzam, rekao, neće, sad ću ja da usporim, da ne uvredim dečka, rekao, sad ne, nemoj sad ti da usporavaš, jebote, sad će da misli da ja pratim njen tempo, jebote, rekao, sad ću ja da ubrzam, da je zaobiđem i stvar rešena. I u tom trenutku čuje ona moj ubrzani korak i fazonu je, i pa ću da ga primim, ja znam kroz koju agoniju ta devojka prolazi, hoću nekako da je kažem da je sve okej. Jednom prilikom sam pokušao i rekao najgluplju moguću stvar ikada. Rekao sam joj, stani ti samo nešto kažem. Stani, rekao, ja sam iz Zagreba, jebote. Okej, on je gej. Ne. Gospođo, ja ću da vas silujem. Ne. Pa sad ti vidi, znaš, i imaš vremena do kuće da razmisliš. Šta me ovih dana iznerviralo, da. Nekako je, primetili ste, malo sam nervozan. Ne samo što nastupam u Skopje, nego bili smo pre neki dan, devojka i ja u šopingu. I još me drži ta nervoza. Znaš, muškarci, jedan aplauz za odavde. Koliko brzite šoping na skali od 1 do 10? Ali, kako ga je ona pogledala, vrati? Kako ti kući nećeš doći, vrati? Ima ona tebe da juri ulicom i ti ćeš biti pa ću da ga primim, Ne, ali to nije zbog tebe, niti zbog vas, devojaka. Jednostavno, šoping za muškarce nije fair. Jer pogledajte danas kolike šoping molove, radnje imate. Svaka je radnja 3000 kvadrata. Ja uđem unutra, recite mi da je muško deljenje, sad sve da kupim. Vidite onaj ćošak tamo? U tom ćošku ima ćošak, pa vi proverite, pa nađite ako vam se nešto sviđa, što nije fair. Jer ja dođem, ja probam, ja kupim, jebote. Ako mi ne odgovara, ja ga vratim, ja ga složim bolje nego se ga našao je. Vi ni ne probate, vi ga nekako ovako podignete, pa ga ovako nekako vratite. Ja sam mislio, moja devojka mrzi neku devojku u radnji, ne, vi se sve mrzite, jebote. Vi samo idete, podižete i rasturate ovako. Više vam ni ne slažu, bacajem ovako na gomile, vam pa se jebite, znaš. Mada, vi ste krive za šoping kad se ide za posebne prilike.